Dobrodošli u na video, kažite pa naslov da snimam kako napraviti pravi butter slime. Sve što vam je potrebno jeste nešto sa čim ćete mešati i u čemu ćete praviti. Lepak, može beli, može providen, može beli za drvo ili koji god već lepak. Pena za brijanje, losion za telo ako želite da bi vam se više razmačio i aktivator borna kiselina ili šta već koristite, ja imam u 3%. A ja ću ovome praviti i ovo je klej vam je potreban. Samo odete kod knjiže i kažete li imate klej. Ako ne znaju šta je klej, vi recite da se jako razlači. I recite da je kao neki mekši plastelin. Da, znači sad ću vam ja pokazati. Ja sam kupila ovih 12 komada za 170 dinara. Imate koji škole ima u Lucy i kod autobuske, znači ovako, i to se dosta razlači. I to vam je potrebno. I bit će drugi deo ovoga, u kojem ću raditi drugi recept. Evo ga. Znači ja ću napraviti jedan malo veći slime, pa ću napraviti butter slime u 3 ili 2 boje, vidjet ću koliko budem želala. Naravno, ako želite da vam bude više butter, dodajte više kleja. Nervovat, ne mogu da zatvorim. Ok, sad ću ovdje prospim. I da uzmem da sipam lepak. Znate koliko ima ovog lepka. A zatim bodila sijam, osim za tijelo, mojko za tijelo. Kako već se sipam jako malo. Ga sad ću ovako malo povećati. Promućkam penu. Ovo mi je naj figaro. Trenutno je naj. Ali i ovo je super. U zadnje vrijeme je bilo nešto retko, ali sada nije. Ja sam jednom pokušala da stavim ovako malo jako lepka i ovako puno pene. Pošto ta pena nije valjala za slime, znači nije slime uspevao sa tom penom, onda sam sada da je ne bacim tako testirala ovako lepko i puno pene, ovako pene. I to nije ništa, nije lično. Znači ne može. Ako koristite boraks, može da spušte, ali ne može tako malo lepka. Doći još malo losiona. Da bi mi se više razlačio, ovo je inače mamin, ja trenutno nemam svoj, ali skoro sam joj ga uprljela. Evo ga. Zatim bornu kiselinu i koji god već aktivator. Ću dodati par kapi. S ovim je meni baš nekako dobro da se miješa. Slime je predobar i ja vam se javljam kada se ovo aktivira, malo me nervira, što će nije malo neskodna. Evo ga. Evo ga, slime je super, aktivirao se. Razlači se predobro. Očistila sam činiju sa slimom i da. Ipak ću da napravim jedan butter slime. Mislim sam da ću da stavim cijel lepak pa da bude 3. Ali ne, jedan ću. Sad ću da prvo malo klije pa da odlučim. Evo, plavi. Prvo ću izvaditi. Da. No, ovako ću ostalo je ovako. I onda ću to dodati. Dajte sad ovo. Profesionalno.
Zobaczcie, bo są z nimi, że Instagram. Wiecie, sami przyceny, jak użali te manie kleje, dodajcie manie kleje. Jak użali te wyższe, dodajcie wyższe. I widzicie razlika između Fluffy Slime'a i ovakvog sa klejem. Meni je ovako, možda i bolje. Evo ga, puno više se razlači. I ja sad želim da dodam još malo kleje. Evo ga, znači ostalo je još dosta. I ne znam, negdje ima i na komad, recimo tamo, a koje skule imate kod autobuske u Kinezima na komad. Imate u magičnom kutku, to govorim za one koje su iz skule. Ali znam da su mogu da ima od Kineza. Evo ga. Malo se i zbog losiona razlače. A i zbog belog lepka, pošto je drugačije. Plavi butter slime. Pravi. Baš je dobar. Predobar, tačnije. Evo ga. I da. To je bilo to za video, ako vam se da lajkite, šerite i subscribeite se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu, čao! I u nastavku ćete vidjeti kako se igram sa slajmom, čao!